Trstenik je ovog vikenda bio domaćin državnog prvenstva u reli letenju, na kojem je učestvovalo 8 posada sportskih vazduhoplova. Prvo mesto pripalo je Aleksandru Godiću i Ratku Jovanoviću iz Paraćina, drugo posadi domaćina, a treće Kikinđanima. Prvog dana vremenske prilike nisu išle na ruku pilotima, ali su zato danas gledaoci mogli da uživaju u revijalnom delu. Reli takmičenje se sastoji iz 3 discipline: izviđanja, vremenske tačnosti i preciznog sletanja. Ruta je prošla onako kako je i planirano, znači dosta je teška za letenje na ovom vašem podneblju. Takmičarski letovi trajali su duže od 1 sata, tako da su brojni gledaoci na aerodromu u Trsteniku mogli da uživaju i u propratnim aktivnostima modelara i zaljubljenika u letenje. Onaj crveni sviđa mi se unutra. Unutra kako izgleda, ali tako? Lepo. Ovo je motorni zmaj. Iskusni piloti kažu da je ovo letilica za uživanje. Sa nekih 300 metara pružaju se najlepše panorame. Svi mi dok letimo, pogotovo ako neko leti sa nama, imamo pratioca ili navigatora iza, znači mora da se mnogo vodi računa. Naravno, da bi uživali. Revijalni deo programa obeležili su pripadnici 63. padobranske brigade, takozvane leteće veverice i piloti motornih zmajeva i jedrilica. Neopisiv osjećaj i zapravo razlog zašto ptice pjevaju, mi znamo da. Sada čekamo mlazni avion Galeb G2, zbog toga sam i došao. Zahvaljujući oblacima koji su se razišli i pogodnim vremenskim prilikama, ali i akrobacijama iskusnih letača, poslednjeg dana takmičenja uživali su svi, i oni na nebu i oni na zemlji, pogleda uprtog u visinu.